Razlikuju se izjave pojedinih zaposlenih, ima onih koji podržavaju ono što je rekla porodilja, ima onih koji su drugačije malo dali izjave. Vidjet ćemo, ja u ovom trenutku ne želim da prejudiciram ništa, iz prostog razloga što za dve nedelje tek će spoljašnja stručna kontrola dati svoje mišljenje, njihov zadatak naravno nije lak, a da li će se oglasiti tužilaštvo i ostalo, na to ja naravno ne mogu da utičem, ne bih želela da dajem izjave dok ne budem imala apsolutno sve informacije dostupne.